neko organizovano čini sve da se Srbija uništi. Meni je rekao onaj prijatelj sa Dalekog istoka koji je blizak kineskoj obaveštajnoj službi, rekao je da 2030. Srba neće biti. Ja kažem kako će nas proterati, ne, potrovaće nas. I to niko drugi, ono, ha, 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 da, potrovaće nas. Potrovaće, prskaju se nas iz vazduha, rade nam šta god hoće, mi nemamo, jedemo hranu koja je nekvaliteta, mi jedemo meso koje se u zapadnoj Evropi pred bacanjem. Mi imamo nedelju dana fore, onda se to uveze kod nas, onda se ušpricaju neke hemikalije u kojima se nalaze ženski hormoni, kancerogene materije, ubija se to i država to dozvoljava. Mi smo veliki Jasenovac, ljudi, veliki Jasenovac. A na čelu nam se nalazi ko? Pa oni koji su bliski Jasenovcu, mentalno. Da, da li je, ajde opet Ukrajina, Zalužnik koji je smenjen, da li je on trebalo da zameni Zelenskog? On će ga zameniti u nekom određenom trenutku. Zalužni, koliko sam shvatio, treba da ide u London i znači, pakuju ga i čuvaju ga za kasnije. Kao što su Englezi čuvali Stepana Banderu, koji je njihov agent od 1929. godine, početkom rata su ga uhapsili Nemci, posle su ga isklonili su ga, pošto je i Kanaris engleski agent šef Abvera, a onda su ga posle stavili da bude urednik Radio Slobodne Evrope. To su ga Rusi likvidirali. Tu imamo naravno i, evo, tog novog načelnika, odnosno komadanta ukrajinske vojske, Aleksandra Sirskog, koji je odmah izjavio da neprijatelj napreduje na celoj liniji fronta, da situacija je teška i da se oni sada prebacuju u defanzivu. Pa naravno. Ali Sirski je sve ratove izgubio do sada i imaju velike gubitke. A Sirski je isto, ja mislim, ruski oficir. A Ukrajinac ili... Ne, roditelji su mu u Moskvi, brati, majke i otac i preziru svog sina Sirskog, naravno, što učestvuje u ratu, ali on u stvari dobro radi za Ruse, jer troši Ukrajince besumučno na radost onih koji vladaju Ukrajinom. Jer cilj je da Ukrajina ne bude ljudi, da bude 8 miliona svega. Kako oni misle da, kako kažu, oslobode teritorije ako su u defanzivi? Pa za Rus. On će se povlačiti, Kutuzovljevu taktiku će primeti do Kijeva, a kod Kijeva će se predati. Ja mislim da će, kada u određenom trenutku će, ako ne dođe do Trećeg svetskog rata, da će ljudi iz Kijeva da se predaju. Jer greote rušiti Kijev, Kijev je prekrasan grad, bio sam tamo i Ukrajinci su divni ljudi. Mislim, idu lepše žene nego Ukrajine. Ali ispiranje mozga od strane Engleze je čudo. Oni su držali sa ispranim mozgom. Tavistock Institute